jednu bananu i to je to. Može. Martina! Dobro. Ma dvije. Ne znam da ćemo četvrti, ti jest. Šta ti jedeš? Aj tri. A šta će onda jednu tu otvornu? Jedna nek ostane za drugu tamo ekipu. A da, bit će otvorena. I steci četiri onda, ajte, poješće. Biće mi malo dvije, a četiri mi je previše. A tri mi je taman. Ti muškarac. A pustite dalje, šta je sad ovo? Mora da se ostavući za uspravlja, pa je tamo da će praviti. Ako treba, ide. Dalila, da te pomirim s njom. Napraviš ti ja dve, jel ćeš pojesti tri jaja i sir i kruh? Ajde. Aj dobro, ti mene oskrnavi, a ti se najedi. Znaš zašto? Zato što znam da ću ih ja morat pojesti. Napravi mi tri. Napravi ću ti četiri. A ih ne pojedi. Sad ćeš mi zrbati ustom. A nadu, i ja u dirovanku gradinca, i uživam u radu. I si u kapu. Tata sa mesnovim zoljama, pa rezu na kratu. Udra, preko, pažu. Imam, daj, živim, daj, primira. Imam jajare u šaci, u svakoj banci. Ja ne volim masline. Pravi polici. Au, ljudi, ovo je... Oduzimam volan. Kola, može, dođi, spremi, novac. Au! Nama Gudru čuva majka. Da letim daleko i da vidim napad.